Nigi Vlogs, evo me opet, još jedan update oko našeg improvizovanog jezerceta, da li će ovaj helikopter proći. Bio sam u Novom Sadu sad par dana i kupio sam nove ribe za jezerce, 12 novih riba. Dakle, ne znam koliko vidite, da zoomiram. Opa. Dakle, uzeo sam koridorase, paleatuse obične, znate već svi o njima, što ih zovu čistači. Oni su veoma otporni na temperaturu u prirodi, žive u malo hladnijim rečicama, tamo pritokama Amazona. I uzeo sam White Cloud, dakle kardinale, to su ove, kao šarančići. One su isto, one su ribe, kao što im kaže ime, White Cloud Mountain. Dakle, ribe sa planina u Kini, isto podnose, video sam snimke na YouTube-u da su ih ispod leda nalazili i da su ih držali vrtnim jezercima koje zamrzavaju zimi i da su proživjeli. Tako da pustit ćemo ih, vidjet ćemo da li će se izmrestiti. Ima jedna odrasla ženka, ima par nekih sitnih kilavih, vidjet ćemo kako će. Sad nemaju boju zato što je pod stresom su, putuju dugo. A i koridorasi, nadam se da imam barem dve ženke među tih 6 komada što sam uzeo. Trebalo bi da ima, ova jedna velika je sigurno ženka. Ne izgledaju loše kako sam mislio tamo u radnji da izgledaju. Sad ćemo da ih pustimo. Isparilo je dosta vode, nisam dosipao. Unutra su dakle platike. 5 platika koje sam ubacio nedavno. Bila je zelena voda, ali izbistrila se izgleda. Stručno s hemijskom olovkom otvaranje. Sve su isplivali. Ha. Odmah su uzeli da ispituju ovi endleri što su unutra. Da li se to ofarbali izgleda? Izgleda da se nabacili boju, možda ubacim još mlađi endler da odrasta tu na polju dok mogu, zato što ih imam stvarno puno tu unutra u kuću, u akvarijumu. Ne znam da li se išta vidi na snimku od toga. Neki skakavac je upao. Mrtav je. Izgleda neće da ga jedu, treba nešto veće da bude, da bi jelo te skakavice i gluposti, te insekte velike što upadaju. Od bilja ova sočivica je planula, možda i zato i prestala da bude zelena voda. Zašto sočivica koristi te materije hranjive. Ena platika je jedna, baš dobro ste, to su moskovske platike, tako se zove taj varijetet. Sad ću malo da snimamo sa GoPro unutra. Thank you.
To bi bilo to što se tiče dodavanja riba u taj akvarijum. Vidjet ćemo na kraju godine da li će se preživjeti sve. Unutra ima 6 kardinala, dakle, tanihtis, ima 6 koridorasa, ima 5 platika i ima jedan cistrus. Vidjet ću još da li ću ubaciti kozice, nisam našao neke dobre. Ako nađem neke kozice, ubacit ću njih. Možda koridorasa neuse, ako nađem, možda njih ubacim. Vidjet ćemo. Uglavnom, da li želite da snimim sa GoPro unutra? Komentarišite ako želite. Sad se izbistrila voda, bila je zelena voda, bio sam zabrinut prema što sam otišao na put. Ali ja, vratio sam se, sad je malo bistrija, verovatno će još, kako se bilje razraste, verovatno će se još razbistriti. Tako da, do sljedećeg videa, ubacit ću dakle GoPro unutra. Hvala vam što pratite, lajkujte, šerujte, komentarišite. Migi, migi, migi vlogs.